Odlično. Jedna od omiljena. Pa mora da se kaže da je zaista... Jedna od omiljena. Stefanovi. Kako smo rekli? Možda je moja najdraža ovaj pjesma što se tiče tog žanra. Nema pričaš? Da. Ček sam učuvam onaj prvi, onako kad onako... Pa mogao si malo da namotaš na refren, ne da ljudi... Što na refren? Bolje ovaj početaj pa, kaže. Pa mislim, da. Ovih sam da. Znam. Kakav vokal. Znam, ne treba, znaš kao, ne treba mi titl, znam. Slučajno na ulici. Vrhunska. Prvi album Viktor je producirao Teo Jani, legendarni greko-australijanac koji je radio sa EKV-om i raznim drugim bendovima. Milan Mladenović svira... Nikirijansko. Milan Mladenović svira gitaru na par numera, Bojan Pečuš svira bas na velikoj većini numera. Jedan mali all-star projekat, a pesmu koju smo upravo početak čuli... Tekst su napisali, tekst i muziku pisali su Džiboni i da, Bora Đorđević. Tako da jedan divan, ovo je prva ploča Viktorije koja se zove Spavaćeš sam. Ova baš. A ova baš. Vrhunska. Ova je baš vrhunska. Onako, moram da kažem, ovo je bio tvoj predlog. Jel jest? Ovo je bio tvoj predlog. Dobar. Ja sam imao neke različite ideje, htio sam da pustim Psihomodo Pop i ja volim samo sebe. Nije me inspirisao Karolina Radio jutro. Slaš, u čast Di Bosta. Obično me inspiriš. U čast Di Bosta. Hteo sam da pustim ja volim samo sebe. Ali, vrag odnio šal. Ali preterano se sprdamo na račun Di Bosta. Čuo ne sprdamo se, to je on. Evo ga, dočekuje utakmicu. Jesmo i rekli da će nekoga da oplavi. I taj neko nažalost Gruzije. A dobro što nažalost, mislim. Pa mislim nažalost njih. A nažalost Gruzije, okej. Okay. Da, nažalost Gruzije. Razumem šta si želeo da kažeš. Dobrodošli u šestu epizodu specijala Šeste liče za Eurobasket. I prvo samo da kažemo jedan mini jubilej, ali prebacili smo 100.000 pregleda na dosadašnjih 5 epizoda. Da, se treseš. Nema, zaista. Očekivali smo solidan odziv, ne ovoliko solidan, tako da nastavite da gledate, lajkujete. Nastavite da budete solidni. Nastavite da budete solidni. Znate ko je najsolidniji, solidnijeg od Bogdanovića nema, tako da ako je to neki... Paš vam ovaj solidni. Ako je to reper za solidnost, izvolite, nastavite se pregledima, a mi ćemo da nastavimo da plavimo dalje o stvarima koje se dešavaju na Evropskom prvenstvu u košarci 2021. zvanično, znaš ono kad ga brendiraju, onda presele ga i za godinu. Euro 2020. Olimpijada 2020. Samo da ga ne presele, da ne bude di parti, da. Na Hiretu, ne? Jeste, bukvalo, da ga ne presele. Kako kažeš, preselio je. Jeste. U četvrtoj utakmici grupe D koju je odigrala reprezentacija Srbije, pobedili smo Izrael rezultatom 89-78 i ovo je opet bila malo različita utakmica u odnosu na ono što možda smo gledali do sada. Očekivano. Pa, vidi, kad je to bilo... Ja sam negdje očekivao da će da bude malo ovako, ono... Malo je nerealno da spoje onakve dvije utakmice. Jest. Protiv ovih protivnika. U back to back. Da. Nikola Jokić je odigrao... 30 minuta, toliko o toj teoriji da NBA brani, šalje Janisa na tribine i ostale ove stvari. Deni Avdija također... Dobro zvuči, znaš. A, super zvuči. Što ne igra Janis? Pa znaš, ovi iz NBA. Kao, e, a u nekom momentu ćemo prestati da koristimo taj izgovor, ali zaista dobro zvuči. Pa dobro zvuči. Još što zvuči. Znaš, on kao veliki tata rekao nam že to sad da se igra i on mora da odmori malo. Da, dobro, Janis ovaj... U svrhu edukacije poštenog naroda, jedan ćemo im objasniti šta znači ovaj max ugovor u NBA-u, a ne samo pare, nego i igrač na nekom MLI-u je u fazonu, druže, treba mi voda sa izvora, sa kraja grada, evo majstore, idem, palim auto i tako dalje. A sad zamisli ove... Mislim, postoje neke stvari koje poštuješ, koje tako mogu, je. A što se tiče reprezentacija, mislim, mi smo tu trubili individualno i ovako kad... razgovaramo, tu nema realno nekih velikih prepreka. Ne, ko hoće... Ono što čuješ, to su uglavnom izgovori. Ko hoće, da. Radi, ko neće, nađe izgovor i da. Tako dalje. Da se bavimo mi sada sa izgovorom. Evo kako je Spanulis stalno igra za reprezentaciju. Dobro, da. Taj. I Navaro. ne. Al Spanulis je onaj... da. Spanulis je ono što smo pričali. Grčki Magredi. Ne.
Da, Spanuli si ono što smo pričali, zašto Španci vole da se ukupljaju četvoro dece kući, razumeš, ono, dežda, ako draga zove selektor. Samo jako, samo jako. Zove na pripreme. Samo jako. Pripreme počinju da, na Kritu tri meseca ja, pre. Baš. Opet ovaj Mikonos. Dobro, može i Mikonos, nije problem. Ne. Srbija je pobedila, kao što sam rekao, sa 11 razlike, u nekoliko momenata Izrael je prilazio na 5, 2, 3, ali svaki put kad bi Izrael prišao, Srbija bi dodala gas. Poslednji put su slomljeni sa serijom 14-0. Da. Šta smo interesantno videli, osim toga da je Nikola Jokić... Pa to je bilo najinteresantnije. To je bilo najinteresantnije. Ta dominacija, ono, lakoća s kojom je ubacio 30. Koliko, ne znam, promašio dvije lopte, jel? Da. Dvije lopte promašio. Od čega je jednu popravio odmah. Imao skokova, imao asistencija, ono, baš mi je ono bilo... Četiri ukradene. Da, e, ima ja mislim da ima više ukradenih nego izgubljenih lopti za sada na turniru. To je sasvim. Gosen Maguire. Tako da, stvarno igra, ono, lagano igra, mislim, znaš šta, centrima je teže, jer ne možeš da... Aj, posle ćemo na tu temu. Ali centrima je teže, znaš. Mora uvijek neko da ti doturi loptu. Jeste. Tako da ti od centra ne možeš da očekuješ da sam dobije utakmicu. Mislim da je to i Svetislav Pešić rekao, ono, nije samo Jokić, trebaju i ostali. Znaš, nekako kad ti je bek glavni, onda on, jel, orkestrira i dječja lopta, igramo na mene. Jeste, pa igramo na mene. I to, a ovako, ali kad imaš ovakvog centra koji je u rangu onih nekih najvećih centara koje smo gledali kroz istoriju i vekove NBA lige. Pa, svetski košarkaš. Onda on može da ti onaj na ovaj način, ako samo ima adekvatan protok lopte ka njemu, on može da ti napravi sve. I protiv ovog Izraela stvarno tako im je lagano dao 30 bez ikakvog forsiranja, bez baš ono jedna lakoća i na tome je onda išlo sve ostalo. Mislim, hajde treba pohvaliti ovaj Vasu Micića koji, ono, ja mislim da je na jednom dobrom prosjeku asistencija i poeni su tu, ono, mislim da ćemo baš najbolja izdanja od njih barem bi tako trebalo da vidimo kad dođu ove najvažnije utakmice ove, u nokaut fazi, ovaj, ovako igrački, mislim, ono, nekako malo ručna u odnosu na ovo što smo vidjeli protiv Finske, je baš, ono, dosta toga funkcionisalo ovdje onako na mahove. Mm. Ono, dobra igra, pa onda Izrael imao period dobre igre gdje su oni nešto pogađali, pa kao djeluje da je tu neka, nazovi neizvjesnost, nazovi, i onda opet ono, Jokić tu malo ubaci, neko se nasloni trojkom, ofanzivni skok, možda eto nije bilo toliko poena iz kontranapada. Mislim, dobro, Izrael malo igra, jel, drugačije, to smo i rekli od ovaj, Finske koja igra u istoj brzini konstantno. Izraelci su onako, ne znam da li je to adekvatan izraz, ali namazaniji. Jel, jesu namazaniji. Ne, malo ono, onaj, lukavije igraju, hajmo tako da kažemo. Ne znam, ja i dalje negdje mislim da je Finska bolja ekipa od Izraela, ali sticajem okolnosti Izrael ima igrača koji će vjerovatno u doglednoj budućnosti biti njihova apsolutna opcija. On je to i sinoć pokazao u par duela protiv Kalinića, pokazao koliko je talentovan, koliko može. Deni Avdija, naravno. Zuferov mali. I onaj, oni sad imaju igrača, to je ono što često pričamo tokom ove evropskog prvenstva, imaju tog jednog, hajmo reći, klasnog igrača na kojeg će oni moći nešto da grade, jer oni nisu imali dugo takvog igrača kakav je on. Tačno. Nisu imali. Još od one generacije Đamši Berković i ta ekipa, tako, nije bio niko između. Da. I gledajući tako s te strane, Izrael tu ima neki, možda, jel, meni je interesantno da vidim, recimo, Madara, ono, on je isto imao neki dobri potez, a meni je i to bilo očekivano, on igra u Partizanu, jel, igra protiv reprezentacije Srbije, pa je automatski, ono, nekako mu je to i poznatije i čini mi se da se on malo konfornije osjeća u odnosu na neke druge, jel. Mm. Blat je onako imao par dobri poteza, pričam sad u Izraelu, a što se tiče reprezentacije Srbije, evo, opet neke tu povrede, Milutinov još uvijek, rekli smo, ono,
Ja definitivno da nije spreman, očigledno da ga je taj virus da, ono, sredio poprilično, jel, pa da će mu trebati da, da se vrati za pretpostaviti šta je to bilo, jel? Ona, mislim da se nameće kao jasan odgovor. Ako je to što mislim pa, vrlo jeste, vjerovatno, ovo kod Vanje je stomačni virus, pravo da ti kažem, ja evo, počejuši od sebe, pa jedno još 200 ljudi ono, koji imaju taj stomak, ne znam, ovo u zadnje vrijeme baš onaj urnebes što se toga tiče. Onaj, tako da ni to nije jednostavno, znaš sam stomačni virus, iscrpi baš. Iscrpljeće. Tako da treba će možda i, možda je ovo i ono što bi se reklo, ona, pošteda za siguricu, ono, hajde, pa mori još malo. I oni Milutinov, ja bih rekao da, da su na toj siguricu. Da, da, da. I onaj, e sad, ove povreda Nedovića, to je, on stvarno nema sreće. Ovaj, on se svako malo povrijeđuje. Neko ko je atleta, ko onako igra lagano, da toliko nema sreće s povredama, zaista je zapanjujuće. I mislim da to nema veze ni više sa fizičkom spremom, ni sa ishranom, ni sa bilo čim jednostavno, ili imaš, ili nemaš sreće. Da. Znaš, neko izgleda skloniji povredama, neko nije. I mislim, kod nekih igrača ti je jasno, ono, kad vidiš stil kojim igraju, kao, ovo je, evo, ono, kad smo gledali Derika Rouza. Dragić. Evo ti je konkretan primjer. Da, ali recimo gledao si Derika Rouza i on, ono, jel, ono, kad naskoči imaš osjećaj probit će parket. Da, da, da. I ono, razmišljaš, joj, ovo, ne izgleda, mislim ti, ono, fasciniran si tom eksplozivnošću, ali ono, razmišljaš negdje, joj, ovo je. Mada imaš i druge primjere, jel, Westbrook koji je išao 800 na sat, čitavu karijeru, pa se nije povrijedio. Mislim, imao je one neke kvadricepsone. Ne, on je imao i operaciji koljena, znaš da ga ono Beverly namjerno nešto povrijedio, ali vraćao se i nakon toga nije gubio na toj svojoj silini. Stvarno, kad pogledaš koliko, ali neki igrači, eto, tu izgleda, mislim, nije izgleda, tu je Nedović koji ono svake sezone je na listi povrijeđenih barem jednom ili dva puta, a onda on je ono, imao i onu situaciju s koronom na početku pandemije, gdje je onako baš teško prošao. Jel da? Da. A on je baš teško prošao, ne u smislu simptoma ili bilo čega, nego jedan period je morao da pauzira. Kad smo kod toga, Gal Mekele pauzirao, čini mi se, 6 mjeseci zbog korone, zato što ima ono emboliju posle i ono sve, pa mu je to, mora je baš dugo da odleži. Da, da, eto, kažem ti, nije ono, to je, znači, još na početku bilo onaj, i on je onako, ono, baš, mislim da se na Euroligi negdje zarazio, ono je neko, znaš, ona sezona bez publike, ono što je bilo, nešto. To je pretprošla, je li tako? Jeste. Da, jeste, pretprošla. I ovaj, sad da vidimo kakav je status njegove povrede, Lučić isto, je li, dva puta je, čini mi se, nešto se hvatao za nogu. Koleno, čini mi se da je bilo. Jeste, i ona druga situacija. Levo koleno, ako sam dobro vidio. Jeste, ali ali ustao je, odhodao je i mislim, ustao je. Stvarno, eto, mislim, to je ono što ti govorim, on koji izgleda fizički kao Scottie Pippen, jel? Lučić pa je vukao onaj problem s leđima, ono. Dobro, mislim, to s leđima, ne, nego govorim ti koliko, ako, kad vidiš čovjeka, kažeš, ovaj vodi računa o tijelu. Mm. Jel, mislim, Lučića kad vidiš, jasno, pucao, ono, mislim, ko Sajla. Da. Jel, baš Scottie Pippen. Zategnuto ono što kažeš, bukvalno Sajla. I onda opet se potkrade neki problem, nema tu nekog, sad da ti to možeš objasniti na pravi, mislim, možda može i neko, ali tu nam sad treba neka stručna ekspertiza što se tiče medicine i toga, ja to nije. Šaljimo, da. I mislim, hajde da vidimo sad kakav će, vjerujem da će se danas znati ono. Znači se za obojicu Nedović i koliko smo upućeni na snimanju, to je čisto ono, ne da mislite da je nešto loše, nego jednostavno kad već. Pa mora Mišić je to. A što se Lučića tiče, on je odhodao do klupe, nije se vraćao, verovatno isto kao predostrožnost, ali delovo je na klupi, ustao je, sede, ustao, znaš, ono, videla se neki pokret i nije baš ono bila ni bolna grimasa, ni tako dalje, tako da vidjet ćemo, u svakom slučaju Srbija ima dan odmora danas, da, koji će im dobro doći. Još malo o Jokiću, bila je debata u izraelskim medijima i moj prijatelj Josh Halikman, koji vodi portal Sports Rabbi na bilingualni, na hebrejskom i engleskom, je već otprilike ono dve nedelje, ko ona debata, ono, u Rimskom senatu, ceterom cenzeo, jel je, i sad Izraelci koji su uporni kao, ne, mi ćemo Jokića čuvati jedan na jedan,
A svi u medijima su udvaja. I onda je počelo sa time da je naš drug scenarista West Winga dobio 1-1 sa Jokićem i završio poluvreme s 20 poena. Da, da. To je bilo neverovatno, mislim, meni je fascinantno da i, evo, posle četvrte utakmice nekom i dalje pada na pamet da igra 1-1 na Jokić. Pa znaš kako, to ti je ona stara mantra, neko on ubaci svoje da zaustavimo ostalo. Da. Znaš? A ima i ono, ili ona, nek te ostali pobede. Ne, ne, ima i to. Ja ti govorim jednu stranu medalje. Znači imaš to, neko on ubaci svojih 30, 40 ili hajde da napravimo njega strijelca. Mm. Pošto ono, Nikola nije neko ko sad ono obožava da daje svaku 30, 35, 40. On više voli ono da je na 20-tak pa da podijeli loptu, znaš. Mm-hmm. Nije on baš neko ko šutira ono do besvijesti, naprotiv. Tako da je možda to neka logika onaj, koju su oni imali. Jer uvijek tu imaš te dvije solucije. Jel? Ako krenemo da ga udvajamo, zatrpaće nas ostali. Hajde da on ubaci svoje, da ne damo ostalima da se razmašu, pa da tu nešto probamo. Onda ima druga strana toga, ovo što si ti priča. Nek nas dobiju ovi ostali. Da. Ovaj znaš da hoće, a ove ne znaš da li će. Mislim, u teoriji ne znaš pa da li će. Pa da, ali sve ovo je sad teorija, znaš. Mislim, ono što je sigurno jeste da on će protiv izraelskih centara, mislim, pa nešto. Dovoljno je da pogledaš jednu utakmicu u životu i da kažeš, dobro, ovima će da da 30, kako god. Znači, ono što hoću također da primetimo kod Jokića je da se izgleda aklimatizovo na kvantitet batina koji je dobio na ovom turniru. Znači, vidio si već protiv Holandije je bila i ona tehnička i ono, alo, ljudi, šta je ovo? A dobro, on inače tako, mislim, znaš, on ono reaguje, onaj, dosta koga prati u NBA, on reaguje na suđenje. Jest. Često ono... Ali vidi, već protiv Finske ga je strašno tukla. Da, pa dobro, Finska igra tako. Tu nije reagovao. Izrael u prvom poluvremenu manje, u drugom poluvremenu su već počeli da ga miksaju. Vidio si onaj njegov kao govor, ne znam ko je snimio. A, da, vidio sam to, da. Samo da. Još fali Vernon Maxwell da kaže 1, 2, 3, Rockets. 1, 2, 3, Rockets. Ali, ono što gledam, u drugom poluvremenu Izrael ga je tukao. I, mislim, tu su već ono pa počeli dobro, malo znaš da mu kako, šalju. To svaki da trener kaže, daj, udari ga malo, ono, znaš. Da. Ali, daj malo čvrši. Čini se da si on svikao na sve to sad, ono... Ma, mislim, vidi, nije to, kako da ti kažem, nije to stvar navike. To ti imaš u NBA samo na drugi način. To smo, ona, isto diskutovali. Znaš, tamo se igra ono čvrsto, ali se ne igra prljavo. Ovdje se igra dosta prljavo, znaš. U nekim situacijama vidio si udarci po rukama, ne znam, čovjek na zakucavanju dobije udarac po ruci, evidentno, pa se na šutu ne svira ljudi, faul, na šutu da. Onaj, mislim da je ono to, nego znaš kako, ti igrač, nemaš ti ništa tu sad od kuknjave, teško da ćeš ti njih natjerat sad da oni odjednom promijene suđenje, nego se ipak navikneš, skreneš ti pažnju, skoči selektor, skoči ovi, jel, pravi se uvijek pritisak. Ono, samo je ono, pitanje da ga pravi onaj ko zna da ga napravi. Jeste. Ono, neko od galame, skakanja, psovanja, teško da možeš. Od toga nemaš ništa. Teško da tu možeš nešto da promijeniš, a s druge strane, njegov kvalitet je toliki da protiv ovih centara u ovoj grupi da. To zaista ne dolazi u pitanje. Mislim, ja opet kažem, ono što je meni ona impresivno su procenti šuta, on je na nekih 20 poena, mislim 11 skokova, recimo, 5 asistencija uz tako fenomenalnu realizaciju, mislim da ima blizu 70% iz igre, da ne pretjeram. Pa imao je 90 otprilike ovaj dan. Ne, ne, govorim ukupno. Ne, ne, ukupno znam, ali kažem. Onaj, trojke, ne šutira puno, ja mislim da je šutirao 9 trojki, računajući i sinoćnu utakmicu do sada. Možda pogodio 3, čini mi se. Da, eto, ajde. To, ono, i slobodna bacanja. Znaš šta je interesantno? Dosta centara na ovom prvenstvu odlično šutira slobodna bacanja. Recimo, Nikola je generalno odličan izvođač penala, ali on je sad već na preko, ja mislim da je na 85%. Mora što je pogleda. Centra... Ovako... Ali opet šutira malo bacanja. Mislim, to je kod njega i u NBA. Pa uporedi sa Markanenom koji je digo štand na liniji za penal. A da, šutira eto, 15 po meču. Znaš kako, recimo Janis šutira ogroman broj bacanja na ovom prvenstvu. Jokić i u NBA šutira malo bacanja. Evo i ovdje šutira malo bacanja. Dobro, ima veze sad i to Srbija je prilično lagano dobijala ove utakmice do sada. Pa možda i nije bilo tu sad nekog prostora da on šutira puno bacanja. Aj, vidjet ćemo malo kad dođu ove neke malo drugačije utakmice, kako će to da izgleda. Ali on je, ja ne znam, jel tri bacanja šutira po utakmici.
Statistička šetnja kroz Srbiju, Dejan Davidovac i Vanja Marinković i Nikola Milutinov nisu igrali. Ovaj prvi je onaj DMPCD, a ova dvojica su, pretpostavljamo, na poštedama. Kalinić 10 poena, 7 skokova, 3 asistencije. Micić 19 poena, 3 skoka, 3 asistencije. Malo je Jaramaz pokvario prosjek asistencije. Yes, Jaramaz opet. Jaramaz opet ispromašivo se u početku, ali kad je trebalo opet, pogodio... Da, i odbrana opet. Odbrana opet da, odlična. Odbrana da. Opet odlična. Imao je Jokić onaj lep pas, onako ono, kad je udvojen pa ga je video u korneru da. Tamo. Jaramaz koji je dobar u tim nekim situacijama, nekako ono što kažeš naj... Pričali smo puno puta o tome, ali Jaramaz je onako, daš mu loptu i on može da je digne za ono sekund i po. Svi ostali imaju neku preparaciju. Zna da iskreira sebi prostor za šut. Izuzetno je prodoran, znaš. On je strašan atleta. Ono što uvek volim da kažem za Jarama, za jake noge. Strašan atleta, znaš, kad uhvati zalet, ono, baš je eksplozija. Ono... Visok dobar odraz. Gledali smo ga i u oba ligi kakvih je zakucavanja. Ma ne, ne. Ajde zakucavanje, dobro, to je... Nego ti govorim, ono, znaš, on je atleta. Na, možda ne djeluje da je atleta, ali izuzetno brzi eksplozija. Izuzetno. Pored Bogdana Bogdanovića, šuterski gledano najjače noge, verovatno, od samog odraza i temelja, ono što kaže za šut, njemu najviše verujem kad je istračavanje, ona pa se diže i tako dalje. Najbolje on to kreira. Ovi ostali svi moraju, znaš, ono imaju evropski... Misliš, treba im malo pripreme. Treba im malo pripreme, da. Ovo je može i bez popravljanja i preko čoveka, je baš onako dosta jak u tom segmentu. Da. Lučić 7 poena pre nego što je izašao, 2 skoka, 2 asistencije, Ristić je odigrao nešto malo, minut i po bez učinka. Nedović 6 poena takođe za neko limitirano minutažu sve. Da, eto, pričali smo kad juče da je odigrao ono super utakmicu, baš se fino ono, nametno ono kao evo ga opcija još jedna. Ja mislim da ćemo vrlo verovatno, ja mislim da će vrlo verovatno neće igrati protiv Poljske. Pa mislim da tu nema dileme. Kako nema god dileme, ovaj snimak ispadne, mislim da će ga sačuvati protiv Poljske i da će ga aktivirati za četvrtfinal. Gudurić 8 poena, jedna pogođena trojka, jedan skok, dve asistencije i Jaramaz, već smo rekli, 10 poena. Što se Izraela tiče, prvi strelac Jamadar, odlična partija Jamadara, 4 trojke, dobra realizacija, ima onih dobrih svojih ono, ima i on, znaš, ono kad ono zaglavinja basketaške, ali... Pa da, nije onaj, znaš, to su greške neke koje njega prate, on... Na momente stvarno ne izgleda kao organizator igre, nego neko ko je bolji kad traži svoj šut. U Izraelu ga više koriste na toj 2-1 poziciji, radije nego 1-2. Onaj, 2-1, ne 1-2. Ta verzija kombe. Pošto u Izraelu uvek ima ili Blata ili Galeta Kerbera i onda se njih dvojica ovaj nadopunjuju manje više. Znam da sigurno ima ljudi koji su pratili Madarov učinak, pozdrav za njih, znate ko ste. Roman Sorkin 11 poena, uspeo da iščačka nešto pored živog Jokić, imao i 9 skokova. Dobro, mislim, znaš, logično je. Jeste. Prvo, Nikola nije Mutombo u odbrani. Da. Ona je s druge strane u toj nekoj kompoziciji tima. Pa ne, nešto nije Mutombo, nego toliko te namaltretira da treba naći snage. Znaš, i onda s druge strane zaočekivati je i da ovaj nešto ubaci. Jeste, sad kao da će zarez, nije. Potpuno se slažem, Deni Avdija, 14 poena, par nekih trojki onako impresivnih. Da, skoro 8-9 metara. 6 skokova, 5 asistencija i malo više to je to. Menko je pogodio 3 trojke, eto i to da kažemo. Da, ali generalno gledano, ok, sad Srbija ostaje, Srbija zapravo igra meč za prvo mesto protiv Poljske. Da, koliko god to čudno zvuči. Krajnje neočekivano, a Izrael igra utakmicu za prolaz protiv Češke. Tako da, to će biti zanimljivo. To je zanimljivo. Ali dotle ćemo, već da stignemo, da vrlo sad krenemo... Vrlo lako Izrael može da se oprosti, jel? Vrlo lako. No. To je, ko pobedi ide dalje? Vrlo ne, znam, nego govorim. Vidim, Satoranski je igrao. Grupa A, da krenemo opet od Bilisija. Turska, koja je dobila Degeneka, što se kažu, i odmah zaigrala, kako zna i ume, tamo prva četvrtina 20-6, čini mi se da je završena. Imali su u jednom trenutku 32-13 jest. I onda se Belgija vratila. Na nekih, ajde, vratila, nekih 5-7. Pa, vratili su se, ono, napravili su lijepu seriju do kraja prvog poluvremena. Međutim, onda su ih ovi udarili novom serijom i da, to je bio priča. Prvu seriju je vodio Korkmaz, drugu seriju je vodio Šengun. Larkin i jedan šut. Turski Jokić. Kako ga zove, Šengun. Da, turski Jokić, popularan termin.
Odlična partija Šenguna, 24 poena, 8 skokova, 6 asistencija. Da. Generalno, Turska je, čini mi se, našla neki, ajde, groove, ono što kažemo, kvalifikovani su se da. Pa možda ih ovo malo zbilo, ovo što se dešavalo, jel? Pa sigurno. Očito jer da su odigrao, ovo im je najbolja utakmica koju su odigrao. Ovo je ubedljivo najbolja utakmica, nikad nije dolazilo, čini mi se. Računajući ove kvalifikacije za svjetsko prvenstvo. Pa da, da ih je Letonija, čini mi se, ispreserijala. Razni su, 30 i nešto razlike, da. Srbija, ajde, ono što kažeš. Pa dobro, i tu je bilo 20 prvo poluvrijeme, tako? Ne, treća četvrtina je bila 20, ona, pa su oni se onda kao nešto vraćali. Nešto vraćali da. A što se Belgije tiče, oni će također igrati za prolaz, imaju dve pobede, Bugarska se umešala u sve to, tako da vidjet ćemo. Ove, generalno je zanimljivo, Bugarska-Belgija je zapravo meč za prolaz. I šta sad? Pazi sad ovo. Bugarska-Belgija i Gruzija-Crna Gora je meč za prolaz, ali ajde, stići ćemo dotle. U Belgiji Hans van Ven, 11 poena, Haris Bratanović je dobio dobru ulogu, minuti nije bio starter, ali brzo. I pogađuje. E, pa on je bio tu u drugoj četvrtini, tipa ubacio neku trojku, full koš, kad su se vraćali. Jeste. Jer Turska je stvarno izgledala dobro, onaj Osmani je imao seriju dobrih poteza i onda kao misliš, razbiše ih, međutim onda Belgija se tu vratila, znam da je ono Obasohan je imao onaj neki foul koš, i tu je stvarno djelovalo da bi Belgijanci mogli opet da naprave frku u završnici, međutim... Nije došlo do toga, ali eto, generalno moram da kažem, Belgija je zaista na nekom višem nivou nego koji smo očekivali. A vidi, znaš kako, o čemu sam razmišljao, znači nema ovog Sema van Rossuma, ali recimo da je tu sad, da, ono, teoretišemo, da je Matt Lodzerski tu. Eto. E, da je Erik Strulan stupa, daj čovječ. Ne treba im, imaju pod košem. Imaju pod košem sasvim dovoljno. Da imaju jednog... A jednu ruku, a? Kao što je Lodzerski bio. Hajde, njega povrede nisu mazile, ali on im je legao bio... Viš, trebali su da naturalizuju J.R. Holdena kad je bila prilika. Pa on je. On se proslavio u Ostendu, to znaš. Pa Holden je igrao... Stanje. Holden je igrao gdje tamo u Estoniji, gdje je čovjek igrao... Tandem u Ostende je bio Ralph Biggs, J.R. Holden. Dobro, iz Ostendea je došao kod Dude u UAE, ali tad je bila i ona priča da je možda Partizan trebao da potpiše Holden. Bila je. Ali on je čovjek ovako igrao za onaj, ja mislim, $2000 mjesečno u Estoniji ili Latviji. Neki Tartu ili... Da. Da, tako nešto. Igrao na Baltičku ligu bez briga. Da. Crna Gora, Španija, Crna Gora je mora se izaći ovako dosta tanko izašla i pregažena je od strane Španije koja je odradila onu reakciju koju smo očekivali. Brizuela 18 poena, Pradilja, Brown. Vidi Miloše, to su Španija i ova reprezentacija ima tih likova, vjerujem da oni koji prate špansku ligu ih znaju, Brizuela, onaj Jaime Fernandez, koji ovako mogu da uđu i za 15 minuta da ti haos naprave, da pogode 4-5 trojki, da te isprobijaju. Baš onako imaju Lopez, Arostegi i tako ti likova, znaš, koji možda nisu ono kao da pomisliš ali to su igrači koji imaju, koji igraju realno dobre utakmice svakog vikenda i koji mogu da ti naprave štetu ako se dobro uvedu u meč. Jer i Brizuela i Jaime Fernandez su instant poeni s klupe. Znaš, oni igrači koje pustiš, pa ako promaši 3, šalji ga nazad na klupu, ali ako pogodi 3, onda je to između 15 i 20 poena. Crna Gora je izašla dosta mekano. Mlitavo, da. Vrlo mekano, kao da, da Kendrick da. Perry 1 od 7 za 3, na primjer. Generalno, osim Dubljevića, smo samo 3 poena. Špancima uvijek moraš dati kredit za lukavost. Ne. Oni će dati, znaš, hajde šta ćemo s ovim Perijem, oni vole te, one, što kaže Duško Vujošević, koncepcijske rizike u odbrani, ovaj Perijima, njega puštamo, nek šuti. Idi mu svaku ispod bloka. I tako znaju da namjesti, mislim, Skariolo je uvijek znao da namjesti te neke kombinovane odbrane, nešto kroz karijeru, pa sjećaš se i u onim najboljim danima Španije da su uvijek znali da odigraju neku trik odbranu, kao nešto, ne znam, četiri zona, jedan čovjek, nešto izvuku, ili ona neka match-up zona. Taj box and one su upropastili nas 2019. Da. Kad su igrali Ricky Rubio na Bogdanoviću, da. A ovi ostali su se zonirali. Da, tu preuzmi da. I eto frke. I tako nas upropastiše bukvalno. Crna Gora će također igrati za prolaz. Vrlo zanimljive stvari. Ovo smo čekali. Ceo turnir. D-Bost, 33 poena, 9 trojki, čim je izjednačen rekord Aleksandra Đorđevića, da kažemo, za 9 postignutih trojki. Da. 12 asistencija. Prvi asistent turnira.
Dibost. A, da ti je neko rekao. Da ti je neko. A, ne, da ti je neko rekao. Prvo, stano, tamo, tamo, Edin, Edin, izvini, 97. rekao si, jer tako ideš na Eurobasket, autobusom, lepo iz Sarajeva, tamo u Barcelonu ili Gironu. U Barcelonu. U Barcelonu. I negde oko Nice, Azur Nepali, uhvatite san i javiti se, kaže, slušaj, Edine. Nastavi, nastavi. Dve stvari ti kažem. Prvo, bit ćeš košarkaški komentator, to si još je mogao da predvidiš. Ma jes, ali, toliko sam dobro igrao košarka. A drugo, a da. Drugo, za 25 godina, D-Bost će u dresu Bugarske biti prvi asistent Eurobasketa i pogodit će 33 poena i 9 trojki, izjednačit će Đorđević rekord od pre dve godine. Znači, gledao, onako, si, gledao si utakmicu, je li tako? Gledao si. Magnoven je neko onako fino, ti znaš ono Nica, ono morski vazduh. Ne, znaš o čemu sam tada, iskreno, tad sam sanjao, ja u Monte Carlo, kad smo ono kao, kao da, da kupimo sladoled, da kugla 12 zapadno-njemačkih maraka. E, sanjao sam kako bi izgledao popust. Kugla sladoleda 12 maraka. Pa stani malo. Pa stani. Ajde, kao još ga tad ono, znaš, ono, ti si navikao na one... Jes, jes, da. Onu kuglicu, znaš, a oni ga tad onom lopaticom, a, pa ga ono kao nešto maže. Ti razmišljaš, majko, 12 maraka. Da ipak, ipak ćemo odustati, kao neki drugi put. Ali, ovaj, u svakom slučaju, D-Bost. Znači, nije pogodio ništa. Koliko imao? 0 od 7. Šta smo ono gledali? Pa imao je 2 od 12, da. Trojke, jedna utakmica, jedna 0 od 7 imao je i 2 od 6. 2 od 6. 6 i 2 od 6. I onda gledao si utakmicu protiv Gruzije. I tačno vidiš. Da, kao, ušlo, namješta se, namješta se. I, onaj, i ovi pomalo pogađaju onaj Lečkov, Stojkov, da se ne pravimo da ih znamo. Stojičkov. Stojičkov, Ivanov. Tako dalje. Jeste, Trifun Ivanov. Što ne, onda, ima neki Ivanov. Ima, ima. Da. Pa mora da ima. Pa Vezenkov ubacio porciju. E, ali ne, Vezenkov, vidi, Vezenkov trpa. 40 minuta čovjek igra. Vezenkov muški trpa. To ti je onaj profil, ono kao, onaj, ja krcam, koliko je rezultat? 30 za njih. Koliko sam ja dao? 27. Šta ti? I to ima odlične procente šuta. Vidi, da ti kažem, on to znači racionalno radi. To ti se zove ono, ja nisam ništa kriv. Da, da, da. Evo, pogledaj, ja sam svoje uradio. Ne, na stranu, mislim, nema stvarno oko njih nekih igrača, sad da ti kažeš. Možda da su to Vezenkovi Bost uz još neku dvojicu, pa od ove Bugarske da nešto očekuješ. Recimo da je ovaj za Studijantesa malo da, da, ono da, da, da. Sposobniji, jel, ili nešto. E, uglavnom, i sad ona utakmica, znaš ono kako gledaš, ja ono razmišljam, pa ovo Gruzija ne može da dobije, nema da šans. Se igra tri dana. Nema znači šans. Oni jadni muče se, kopaju nešto, nervozni, rudare. Rudare, priđu na sedam, ide sljedećih 40 sekundi tri trojke. Bam, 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 odjednom 18 razlike, onaj, tamo onaj zuro se, kao šta je ovo. Još im ovi prodaju protok lopte, kao, kao San Antonio iz najboljih dana, ono, prodor, povratna, povratna, i onda Bost sa 10, na isteku napada. Ono 0-2, ono 0-2 na semaforu, ona kamera iza njegovih leđa, 0-2 na semaforu, lopta napušta ruku i kao kap. I znači, čitav utakmicu je tako, oni onda nešto opet nervoze, još onaj neki tamo, to mi se nije dopalo, onaj neki, pokušali su opet nešto na tuču. Jesu. Ona šestica, kako se zove, zaboravio sam u prezime. Ona, Inčaradze. E, on kao baš bezobrazno udara. On je ušao da bije to. Da, da, baš bezobrazno ga udara. I za malo tuča, jer Bost ono, pala mu roletna, kao, jer on ga je faulirao dva puta. I ovaj diže kao da ispali, ono, ne bi li možda bilo 2 plus 1, a ovaj ga tako bezobrazno i jako udara po ruci. Ono, znaš, baš je za tuče bilo. I tu, ono, gužva, ja rekao, evo, opet će sad da opet radi tunel i snimci. Tunel. Tunel i snimci. Međutim, kao to se je smirilo i Bost je onda lagano nastavio opet da ih, onaj, da ih trpa, a Vezenkov se lijepo priključio. I znaš, ono, tri Gruzica, to je ta utakmica, tri Gruzica na defanzivnom skoku, njima dvojici ispada lopta iz ruku, Vezenkov se šunja na drugi obruč. I tamo, ono, Zuras koji čupa kosu, ali ono, kad i on osjeti, ma ovo ne možemo da dobijem. I stvarno nisu mogli da... McFadden je s druge strane, jel? Ono, McFadden je... On je za sada onaj, dobitnik D-Bost nagrade.
mora se reći. Daleko od... najviše. Ja mislim da je onda nekih 12 pokušaja za 3 poena po utakmici. 3 od 10 konkretno u ovoj utakmici. Prošlo je 4 od 19 bilo. Meni je simpatično sve utakmice Gruzije sam do sada gledao na onom Fibinom servisu, onaj court side. Da. I ne znam da li si primetio, ali komentatorski tim koji radi Tbilisi je zaljubljen u Mamukelašvilija. Znači svaki put kad ovaj napravi nešto, oni kaže: imate li mozga u Milvokiju? Pustite dečka da igra. Jani, se gledaš li ovo? Znaš, ono čovjek naučio čak čovjek i neke gruzijske fraze, znaš, pa ispaljuje ono kao kad ovi daju trojku. Pustite ga da igra, je rekao: druže, spusti iglu, čoveče, razumeš? Ono, malo, da, malo u tanji. Ali svaki put Sandro napravi: jaoj, šta je ovo? Imao je par dobrih. Alo, majče. Imao je dobrih poteza. Ne, imao je. Imao je dobrih poteza, nije to ukupno da, sad nešto, ali ono, imao je spektakularni poteza. Malo ipak. I kod njih tu, jel, ta neka gužva dole, bude Bitadze. Bude, pa sad, ovaj Šermadini. Mislim. Šermadini i Mamukelašvili, i onda se često dole ono sudaraju, ne zna se ko da izađe. Nešto, ko da što reče kolega sa Twittera, Šermadini je anahroni za igru od pre 30 godina. Znači, otprilike on deluje kao, pre 30 godina bi delovo ko da je pre 20 godina, ono, da je taj model. Bitad za 21 poen, dobro je odigrao. On je dobro igrao, on ih je vratio jednom, ako se ne vrame. I sad vidi šta imamo situaciju u grupi. Ja imamo situaciju da svi igraju za nešto. Turska, Španija, meč za prvo mesto. A Turci i Španci po 3 pobjede i 1 poraz. To je meč za prvo mesto, znači meč za koji odlučuje. Bugarska, Belgija za prolaz. Gruzija, Crna Gora za prolaz. I onda opet imaš pravljenje krugova i tako dalje, ali ako pobjede, sad... Postoje varijante, subvarijante i tako sad dalje. Sad ima varijanti koliko hoćeš, ali generalno... Ako doš 12 razlike, onda će ovi... Španija i Turska su sigurni, toliko znamo. Da. Ovi ostali svi mogu i ne moraju. Svi mogu i ne moraju. U opciji od 2. do 5. mesta, 2. do 6. mesta, izvinjavam se. Tako da biće tu svašta. Idemo na grupu. I kako sad da se ovi ne plašaju bugarski? Ma daj, molim te. Pa kad si vidio, ako je, ma da opet. Ako ova dvojica opet budu u ovom modu. Pa ova jedan oči, to znamo. 60 poena, dvojice. Vezenkov nije izdao do sada. Vidjet ćemo kako će mladić iz Galatasaraja da odgovori. Mislim, nije, ne znam da li više igra, ali tamo, ali tu ga pamtimo najviše. Da. Bosna i Francuska, grupa B, zapravo da kažemo, idemo u Keln. Bosna, pa, ja mislim da su ispijeni bili skroz. Imali su utakmicu. Jesu. Ja nisam vjerovao da mogu da se vrate. Iskreno, kad sam vidio kako je Bosna to nastupila, a znaš, to je ono... Da, baš loše čitavo prvo poluvrijeme. Prva četvrtina odlična. Možda početak. Da, prva četvrtina, i onda kad su pali, ali znaš šta mi se ne sviđa kod Bosne, što oni jako brzo odustanu od onoga što najbolje rade. To mi je nekako baš ono zagrebeme. Znaš, i onda imaš situaciju gdje ti Nurkić uzima 7 šuteva za 3. Znaš. Da, to je... Šest, u ovom slučaju, ajde, u redu. Ali to je nedopustivo. Ali to je nedopustivo. Njihova snaga, znamo gde je snaga. Znamo gde mogu da te zdrobe, fizikalni su, jaki su. Da. U prodor igri su reket, dobri. Reket. Ok, pustiš Robertsona da se igra Karija, to mora, tako je, jeli? Tako je. To je koncepcijski, pa što je njegova kažeš, igra. Mislim, vidi, on zateže, ja mislim, 10 trojki po utakmici, ali blizu 50% šuta. Ali ovi ostali, naguravajte se, probijajte, znaš. I odbrana, jel? Kad Musa krene da, kad Musa sam 5 trojki, ni to mi nešto. Bio je vrlo neprimjetan u ovoj utakmici, vrlo neprimjetan. Malo prišta, da li, neću kažem da je ručna, nije ručna, ali generalno malo je prikočio. Da, pa rekao si suštinski, mislim, vidi, imali su, ja mislim, 19 ili 20 izgubljenih lopti reprezentacije Bosne i Hercegovine. To znači da si suštinski poklonio pobjedu. Nurkić je Musa 10 zajedno. Da, to znači da si suštinski poklonio pobjedu. Onaj, da si dao protivnicima, jel, sa 20 izgubljenih lopti se stvarno teško pobjeđuje, mada nije ni Francuska se trudila da ostane dužna. 37 izgubljenih lopti ukupno, to vam govori kakav je generalno. Bila je ono rovovsko. Jeste. I ovih 13 razlike, to je tek na kraju tamo otišao. Ma da, ali ovo što si rekao na momente, ono kao da se izgube na terenu, mislim da je negdje i selektor Bečiragić rekao ono od umora. A jeste. Krenu da srljaju. Da. I onda tu malo ono se ono izgubiš, ali realno da je ova utakmica mogla da se dobije, jeste. Jeste. Mi smo rekli na početku, još izvini, Nurkić, mi ga gledamo u zoni 22 do 28 minuta maksimum. Tako. On opet igra 31 minut, ne možemo. Pa dobro, nema šta, mislim, ovi su stvarno tornjevi dole, znaš. Yes. Ne možeš. Yes.
šta da uradiš, ono, jel, kad, ti, kad su ti na leđima Poirier, Gober i Mustafa Fall. E, ali, ali neverovatno mi je što, što se Gober sada vadi kao defanzivni minus. Vadiš Goberu, obacuješ Falla i odjednom ljudi skreću. Pa, pa i ono što smo rekli, ono Tjelesina. Smo rekli. Pa Tjelesina. Ma da, ogroman. On je stvarno ogroman i tu, ali opet, onaj, pomenuo se, tu je bilo dosta nekih čudnih rješenja. Čak bih rekao da su ovi igrači uloge u reprezentaciji Bosne i Hercegovine jako dobro odigrali, ali da je izostao učinak glavnog dvojca, jeste, da ih povuče prema pobjedi. Evo, opet, opet Halilović. Atić je sjajno vodio drugu petorku. To je onaj period, ono, kad su, i, mislim, i Musa i Nurkić bili na klupi, a Atić je tu probijao, asistirao, pogodio pogađao, neki step back sa tako 5 metara. Je, tako je. Ali mislim, vidi, katastrofalan šut za 3 poena, mislim da su pogodili koliko, 5 trojki. Znači, 625. Ma da, to je. Ne, i ne, na ne. To kad dodaš ove izgubljene lopte, tu je stvarno teško da se dobije utakmica. Sad, Musa nula je asistencije, na primjer. Da, da, to da. I jednostavno, tu je, ja mislim, ajde vidjet ćemo, danas je ova utakmica protiv Litvanije koja je biti ili ne biti. Bukvalno. Ali, onaj, mislim da je propuštena jedna lijepa šansa. Ako ništa, da ne pobjediš sam sebe. Jer ti, kažem ti, sa 20, 19, da to izgubljen, sve jedno je. Da. Da. Sa tim brojem izgubljenih lopti, znači ti poklanjaš utakmicu faktički. Znači, bio umor, ne bio umor, ono što uvijek pričamo, nemoj da pobjediš sam sebe. Jel, ne kažem ja, Francuzi stvarno su u stanju da odigraju vrhunsku odbranu, ono, agresivno, Tarpi, vidio si, leti po terenu, Jabusele, oni su napravili su promjenu, znaš. U odnosu, recimo, na utakmicu u Skenderi, Jabusele je čuvao Nurkića. Mm-hmm. A Gober je tu nešto se šunio. Pa igrao ono što zna, sa obraćajce, mislim. Da, libero, to, jest. To je to. Ona, i onako, ono, mislim, i dobro su sačuvali Fournier, međutim Fournier u četvrtoj. On je dao svoj. Ali u četvrtoj je ubacio. Mislim, ispromašivo se. I trojku, i dva bacanja, i, ona, i mislim dvije polu distance. Tako da je on opet ubacivao bitne stvari. I opet u toj ključnoj fazi utakmice Francuzi su imali 2-3 kontre, ono, 1-0, 2-0, vidio si tamo 3-0, dobro, imaju, pa Fournieru ispada lopta na zakucavanju, pa je hvata Ertel, pa daje koš. Ja sam mislio da je on hteo da baci nekome za otabu. Mislim, ne, suštinski pa Nurkić je zategao one dvije trojke, onaj koje je pogodio na jedna na isteku, dvije na isteku napada, ono, malte ne, ono, nema ko da šutira, hajde kao, ja ću te ubacio, ali mislim, on je na 5 trojki pokušanih po utakmici. Mnogo. Na ovom Eurobasket, to je puno. Mnogo, to je mnogo. A ja mislim, da, ja ne znam, procenat mu je izuzetno loš. Pa nije neki dobar. Što Bosna, znači, Miloš je opalio 20 trojki u 4 utakmice. Pa previše. Previše, ako mene ne. Ja nisam siguran da ih je pogodio više od 6. Bosna je pobjedom, nad, potencijalnom pobjedom na Francuskom mogla da eliminiše Litvaniju. Litvanija bi onda ono... Da, da. Bilo bi, sećaš se ono ovaj, svjetsko prvenstvo u fudbalu 98. kad Bugari puštaju Paragvaj otprilike da pobeđe, ne Bugari, nego Nigerija pušta Paragvaj da ih pobedi, valjda ne znam više ko, a Bugari gube od Španije 6-0, 6-1, tako nešto, Španci daju gol, suze rone, idu na centar, pa izvedu, pa plaču, Kiko plače, Raul pa plače, gol, pa a Bugari, znaš, ono, cigara, ajte, momci, kao slobodno. Juriš. Ono, nama nije ništa. Da, ovi dogovorili, a ovi suze, tako nešto smo mogli da gledamo u meču protiv Litvanije i Mađarske, nažalost, nismo, ali moju žalost. Litvanija, Bosna i Hercegovina, danas u 2:30, dok vi ovo gledate, taj ishod je već poznat, vidjet ćemo da li ćeš doneti neku votku u studio tamo u petak. Imam nešto bolje. Imaš nešto bolje. Dora, ne prijavi votka. Pa to je piće, najavio si bio konjak za Francusku, a ovo ti je piće onog kraja tamo sveta. A, to mi daješ, ja. Litvanija, Mađarska, rutina, konačno, eto, Sabonić proradio. Bez promašaja, samo imam promašaj sa bacanja, 8 skokova, 4 asistencije. Mađarska, kao što smo najavili, bez Hange. Da, da. I ovi ostali, Roskov, Vojvoda, pa Zoltan, Perl. Držali su se možda četvrtinu i po. Ovi su ih dole slomili pod košem. Na, Jokubajti se imao tu rolu u četvrtoj. I to vidiš sad kad to pominješ, Miloše. Recimo, Bosna i Hercegovina je protiv Francuske dosta dobila onom zonskom odbranom gdje su bukvalno riziko pustali ih da šutiraju. I ovi nisu bili u stanju da ubace, promešali su gomilu otvorenih šuteva Francuzi. Znaš, da. Ono njihovo, što smo komentarisali nekoliko puta, oni ljudi 7 minuta ne daju košti i ne shvatiš da je prošlo 7 minuta. To su neke izgubljene lopte. Još da ne zaboravimo Kobo šta je radio. Valančunas opet. Sve je pokušao Kobo da vrati utakmicu, ali nije uspio. A Valančunas opet jedna opet stvarno dobra svoje partija. Da, da, da.
Znamo on svoje se, igra, da, on svoje. Znamo što se dešava. I derbi dana, Nemačka-Slovenija, nas dvojice smo opet pričali, što ja volim ovo, kad smo mi pričali, ispostavio se, znaš, to moram da apostrofiram, jer toliko glupih stvari kažemo u ovih, u ovo vreme. Pa dobro, to je tako. Da, ovaj, da kad kažemo nešto pametno i to se ostvari, zaista. Budete negde drago. Budete negde drago, ne negde. Utakmica koja počinje još jednim interesantnim FIBA aktom, a to je da je Mike Toby se povredio tokom doskoka u podbacivanju. Čovjek nagazio na sudiju. Mislim, cirkus opravili su ga posle odigrao 25 minuta. Ali Dončić je preuzeo utakmicu poentiranja. Eto, eto. 36 poena, 10 skokova. I ja sam to pravo da ti kažem i očekivao za... Negde mora da se... Ne, da, znali smo da će neko... Da izađe naoštren i da će da im... Neko će dobiti po labrnji, tu dobili su Nemci. I znaš šta je Dončić? Da ne pretiram možda, ali ja to tako vidim. Jedini igrač u ovom trenutku u Evropi koji sam može da ti dobije par utakmica na jednom ovakvom takmičenju. Ali baš sam? Sam. Sam. Što ti kažeš, Jokić neko mora i da da loptu. To je radio i u NBA. Yes. Sjeti se one serije protiv Clippersa, gdje on recimo sam dobio dvije utakmice protiv Clippersa. Mm-hmm. I to kad dođe knockout faza, to je snaga Slovenije. Što imaš ovog jednog koji može da ubaci 40, 45. Da te unakazi. To je ta snaga Slovenije. Vidio si protiv Njemačke kad je bilo stani pani, on je njih izvozo, ono, baš ih je ono deklasirao. 36 poena, ja mislim da je promašio, da nije promašivao ove šuteve za 3 poena, malte ne 100% iz igre. 12 od 17? Da, 12 da. Od 17 za 2. 2 od 8 za 3, ok, trojka mu ne ide, pa mu ne ide, ali opet... A još pazi, desit će se jedna utakmica kad će i trojka da mu krene. Onda se razilazim. Ali govorim ti, znači, to je velika snaga Slovenije, što je on taj lik koji može sam da ti dobije utakmicu. Ne ovu ovakvu protiv Njemačke, protiv bilo koga. Protiv bilo koga. Protiv bilo koga. Odlična utakmica Slovenije, Goran Dragić 18 poena. Mike Toby 10, ostali su ispod. Što se Nemačke tiče, Schruder 19 dobio blokadu od Dončića u jednom ključnom posebu. Ali vidi, opet Schruder sa enormnom količinom šuteva sa distance. Previše, ali dobro. Ja vidim da se Schruderu dosta ugađa tamo, verovatno. Pa dobro, vidi, on je njima bitan igrač, ali mislim da je ispod 40% šuta iz igre na turniru. I mislim da je utakmica koja će se igrati Francuska-Slovenija zapravo također meč za prvo mesto. U grupi B imamo opet kalkulaciju, tri tima su sigurno, Nemačka-Slovenija, Francuska. Oni će ono da se... Da vide raspored. Može i Bosna da se umeša, i Litvanija ne može, Litvanija može maksimum da bude četvrta, ali Bosna, pošto ima dve pobjede, može da se umeša sa pobjedom u tu neku kalkulaciju. Tako je. Mislim da je ispred... Ako Slovenija izgubi, mislim da je Bosna ispred njih. Miloš je dobila Njemačku, znači ovo danas je ko pobjedi ide dalje u duelu Bosne i Litva. Jeste. Ne, to je to. To je kraj. To je kraj. Više o grupi B pričat ćemo kad budemo imali kompletnu sliku, a to će biti u našem podcastu koji će se odigrati u petak. Mm-hmm. Grupa C, Estonija je spasla čast, pobedila Veliku Britaniju ubedljivo, 30 razlike. Da. Šta da kažemo, Sim Sandervene, 18 poena, prvi strelac, Henry Drell koji je odigrao par dobrih partija, 20 poena, Kocar koji je standardno tamo 15 poena, Britanci, vidim da Soko nije igrao, Hesson je ubacio na svoje, šta da kažemo, zaista, može se reći, zaista Velika Britanija najslabiti, ubedljivo. Holandija se skupo prodala. Ne, Holandija, respekt, rekli smo stvarno poštovanje, oni... igraju u granicama svojih mogućnosti, njima jednostavno nedostaje talenta za nešto više. Nije to sad, ne znam, nija kakva nauka. Jest. On je ono, stvarno dobro. Ja sam, mogu ti reći, dobro, da ne pretiram, ali stvarno su mi onako lijep utisak Holandija. Yes. Svaku su utakmicu odigrali na svom maksimumu i to dali. Je to. Nisu se dali. I ne očekujem ni da posustanu ove posljednje utakmice čim se igraju protiv Finske. No, razvući to Finci ko testo, ne verujem u to, ali mislim generalno daće oni ono svoje. Daće oni ono svoje. Tako da nadigravaće se, što se mene tiče, kući mogu podignuti glave. Grčka-Ukrajina, to je bilo neizvesno nekih 22-3 minuta. Ma da. Ali znam Janis ih je razorio. Janis. 41 poen. To baš... Pazi, 31 poen u prosjeku. Mislim da je to drugi najbolji rezultat... Eurobasketa, čini mi se da je Dirk dao 43 nekome 2000
prve, treće, stani, pete. Koliko je Đorđević dao? 42? I nije, 39 čini mi se. Ja mislim 42, Saša da je dao. Je 42, da? U finalu protiv Litvanije. Da, da, da. 9 trojki? Da. I ne znam šta je bilo dalje. Ja mislim. Ne, ne, tu su negde. Tu su negde. Imaš ovog Paua koji je, ja mislim da Đorđević nešto mi ide u glavi 37-39. Ne drži me za reč. Sad nemamo pauzu u snimanju, pa ne možemo baš ovako lako da proveramo da ispunemo pametnje. Ajde, ajde, uzmi, uzmi slobodno. Provjerit ću. Ali, Đorđević je rekord finala. To stoji. Strateški, da, tehnički tema od Damir Ladonci. Da vidimo šta kaže. 41. 41, tako je. Znači, 41, Egal sa Janisom, Dirk ima 43. Da. Pau 40 protiv Francuske. Pau 40 protiv Francuske i to je to. To je neki ono Hall of Fame, što kažeš. Da. U ovom da. Momentu. Ima verovatno nešto tamo iz 50-ih, 60-ih, ali dobro da ne idemo sad u to. 13 od 16 za 2 poena, izgleda i 18 slobodnih bacanja, 15 je pogodio. E, eto, Janis ima na ovom prvenstvu za sada preko 80% s penala. A jesi vidio ono Durantovsko, ono, a? A, vidio si. E, pogodiš. A znaš šta je najjače? Šutira 9% za 3. Da, ali pogodio je neki, šta je, neku polodistancu, 4-5. Da. Ma ne, mislim. 4-5 metara i ide nazad, brat, ono, Durantovski, kaže, ovo, sad sam šuter, je, hvate, ovo, ja, rastavio nekog tamo nesretnika, ono čovječu. Da, ali igraju, vidio. Ne, igraju dobro. I to je to što smo rekli, Grci nisu dobro šutirali, 7 od 20, Dorsi je stao. Ali, kad ne šutiraš dobro, da. Evo, Janis se izvoli. Vidi, oni kad šutiraju dobro, to je doviđenja za svakog protivnika na ovom evropskom prvenstvu. Manje više. To, da ti pošteno kažem. Ukrajina u ovom meču za prvo mesto. Ukrajina je kvalifikovana. Zapravo, svi u grupice su kvalifikovani. I samo da vidimo raspored. Estonija ne može, Velika Britanija ne može. U poslednjoj utakmici Italija i Hrvatska. Ja, to je bilo zanimljivo. Da. Hrvatska je gubila većim dijelom utakmice, vraćala se, pa je povela. Pa se onda Italijani vraćaju preko Fontekija. Ali šta je radio Poceko na utakmici? Majko, moja mila. Dobro. Kakvo je to slavlje? Vidi, ja nisam radio mogu, u Hrvatsku. U jednom trenutku skače na Kristijana Vjerija tamo poslije utakmice i mislim da je Ventola bio. Ko već, njih par, oni to se s Vjerijem druže ovih. Bombardini, ne znam već ko, ono, njih ne, onaj što igraju, onaj padel ili nešto. Ja, Bože. Onaj skače na njih po ceko, tamo trči počasni krug po dvorani, ispada mu košulja, pokušava da potpali publiku, ja ne znam, ono, u trenutku ja mislim da moraju da mu govore zvoni time out, oni pomoćni, zvoni time out, ej. Znaš, ono, on zaboravi sve. Koga je gledao kao igrača? Fontekio je odigrao sjajnu utakmicu, opet je ono loše počeo. I onda kad je trebalo, ispogađali su trojke, on, Riči, Paiola. Polonara. Mislim, Paiola je pogodio dve trojke. Paiola je bio izuzetno bitan, a Hrvatska, kakav promašaj Matkovića, koji je u trenutku kad Hrvatska treba da, recimo, smanji na 3 razlike, ima čisti zicer za kucavanje i promaši za kucavanje. I još povuče obruč. I tu odlepršaju sve nade Hrvatske, koja je u egal utakmici u tom trenutku imala jako lošu selekciju šuta. Bogdanović sa nekih par onako baš isforsiranih šuteva, Hezonja sa par onako nerezonski pokušaj, mada jeste pogodio jednu trojku, ono, baš ono nekako nisu imali strpljenja, onaj, čini mi se, za razliku od Italije koja je tražila poziciju, Meli je bio odličan u završnici. Sad bila je možda neka tu diskutabilna situacija, neki prodor Bogdanovića, sudije kažu blokada, Melija nisam dobro vidio da li je bila, nije, ali Meli je stvarno odigrao u oba pravca možda i najbolju utakmicu na ovom evropskom prvenstvu i pogađu i ušunja se pored Matkovića u ključnom trenutku onaj Gigi da tome ofanzivni skok i 2 poena. Na mislim, Italija je stvarno, atmosfera je bila vrhunska, također. Dobra atmosfera generalno. Puna dvorana u Milanu i nosili su ovaj domaći tim, a Fontekio je ispogađao neke fenomenalne stvari. Da još Bogdanović pravi jedan ovako baš loš faul nad Fontekijom za 3 slobodna bacanja. I tu je još neka bila, rekao sam ti, klackalica možda do 40 sekundi do kraja, tu Fontekio iz driblinga pogađa trojku i doviđenja. Mislim, malo je nezgodno kad vrtiš između onaj dvije utakmice. 6 utakmice. Ma da, ono, ne znaš više. Ajde, priznaj. Gledam stream, onaj, ono,
Sloveniju, onaj... Da, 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 da. Gledaš stream Sloveniju, televizija Srbija, drugi ekran. Ne, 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 drugi, sve, ono, sve, vrtiš, na kraju ono više... Ne, na kraju više ne znaš šta gledaš. Da, gde si pošao, ne znam, gde si bio, nigde. Kao otkud to bi u Izraelu. Da, je, bukvalno počne da ti se priviđaju ljudi, ali srećemo, ovaj, zamisli, ovo je pre 20 godina bilo teoretski nemoguće. A sada, zahvaljujući naprecima tehnologije, možeš sve nekako da ispratiš, a ako promašiš... I odnosno da gledaš ono, ili, da gledaš ono što te zanima. Da, da gledaš ono što te zanima. A druga stvar, društvene mreže, kažem ranije, ovaj, hvala Bogu, Twitter je evoluirao sada od ono nekih pokušaja komedijaša do relevantnog izvora informacije. Onda kada te na feed izlazi, e, ovaj se povredio ovde, ajmo prebaciti. Da, da. E, ovaj u seriji. Ovaj u seriji, opet. Da, da, razumijem. Znači, generalno da, da. Izvor informacija koji je u konstantnom protoku i možeš uvek da izabereš šta ćeš da gledaš. E, sad, scenarij grupe C je nešto čemu ćemo posvetiti dovoljno. Znači, ono što znamo je da je Grčka prva. To je tako. Ukrajina, Italija i Hrvatska prave trougao. Jeste. Italija će u posljednjem meču, čini mi se, igrati sa Velikom Britanijom, ne, ili... Da, Italija je Velika Britanija, da. Grčka, Estonija, to je mimo trougla. Ako Ukrajina pobedi, Hrvatska je četvrta. Ukrajina, Hrvatska je posljednji meč. Ako Ukrajina pobedi, Hrvatska je četvrta. Da. Ako Hrvatska pobedi, do 18 razlike, Italija je četvrta. I ako Hrvatska pobedi sa... Preko 18. Preko 18, to je 18 plus, ja mislim, znači da, treba da. 18 ili više. Ukrajina je četvrta, Hrvatska je valjda druga. Italija treća. A nije ni da gledam zaista ko je, ja gledam ko je četvrti, mislim, beš ovo ostalo. Ne, ne, nego pokušavam da... Pa je ja nešto da se tu raščivija iskreno, ali mislim da Hrvatskoj najviše odgovara scenarijo u kojoj je Hrvatska treća, a da Italijane pošalju na četvrto mjesto. A da Italiju pošalju na četvrto mjesto. Na, misliš u pretpostavci da će i Hrvatska da dobije meč protiv Ukrajine? Da. Da, da, da. Da, da, da. To je. A ako Ukrajina dobije, Hrvatska je četvrta? Da, to je to. I vidi. Smeš se kladiš? Ne. Ma ne. Ne, to će biti... Meni je ovako, kad pričamo, prvi osjećaj da će Ukrajina da dobije tu utakmicu. Ko više sme da kaže išta o njima? Pazi, pokazali su, aj kvalitet znamo šta je, fokusirano, imaš Svija, imaš ovog Bobrova, imaš Pustovija i... I Len. I Len, to je to Len koji ono uhvati svojih 10 skokova, da. Stane tamo ispred obruča, pa se ti nateži. Nemaš Jokića, jeli? Jer Hrvatska je, naravno, bolja ekipa od pa jeste, Ukrajine, ali ne bi bio prvi put da izvrše samoubistvo i zasjede. Ali Ukrajina pokazala je mnogo srca. Da, zaista. Pa nema, pa to smo i rekli da će onda dođu silno motivisani na ovaj Eurobasket. I Estonija je pokazala mnogo srca, jeste, eto, jeste. Mora oni se baš reći, nisu imali sreće, da. Oni, njima su dve utakmice na loptu otišle. Znači, mogao si da imaš tri pobjede, ili tako? Mogao da imaš tri pobjede, da. Estonija mogla debelo da iznenadi ovdje, da malo ono, malo prisebnosti. Tako da, ipak, kapa dole za Estonce, stvarno, može se reći, skroman kvalitet. Vidi, ja, da budem iskren, jedino reprezentacija od koje nismo vidjeli ništa je Velika Britanija. Da, ali baš nešto. Da. Tako da, skroman kvalitet Estonaca, ali kapa dole, borili su se i pokazali su. I da vidimo samo što se desilo na kraju našoj grupi. Nizozemska je izgubila, opet su oni nešto vukli, vodili ovamo nam, opet je protivnik stigao, ovaj put Sokolovski 24 poena, Balserovski 16 poena, dosta konzistentan, Ponitko i Sloter ovaj put zajedno samo 11, ali eto, bitno je za njih da je povukao neko drugi. Poljska igra za prvo mesto sa Srbijom, da. Još jedan blago neočekivan rasplet događaja, da se tako izrazimo, a Finska je stavila stotku, 98, dobro. Česima Satoranski 25 minuta jest. Jako slabih. Imao je 10 asistencija, ali jedan od 8 ništa, da. Asistencije, dobro, to u redu. Ali Boha Markanen ih je razorio. Markanen 14 penala i to on je šutira 90%. Tako da, da, 34 poena Markanena, 23 poena Sasu Salina, 5 od 8 za 3 poena. Pa ja mislim da je Sasu oko 50% za 3 na turniru. Pa to je neka njegova norma. To je neka njega, opet Mađuni dobra uloga, 6 asistencija, on se stvarno profilisao kao neka tamo treća opcija, na primjer, mada imaš evo Koponen odgovorio 14 poena. Da. I to imamo. I u toj grupi imamo i također dosta jasnu situaciju u posljednjem danu, znači imamo Srbija, Poljska, Finska je svakako kvalifikovana, Srbija ne znamo s koje pozicije, ali evo, ako... Šta, ako Srbija dobije Poljsku, onda Finska druga, jel? A Finska, računamo da će Finska dobiti... Da, na to sam mislio. Holandiju, da. Ako Srbija dobije Poljsku, Srbija prva, Finska druga, što smo nekako i računali, Poljska će onda biti treća,
I onda pobednik meča Izrael Češka će biti četvrti. Da. Eto, znači, može lako imamo... Izraelcima da se desi, napravili dobru uvertiru i onda u finišu to prosto. Da, yes. Eto, to protiv Poljske ih je izgleda baš skupo koštalo. No, da privodimo ovo kraju i da samo kažemo što imate danas za gledanje. Turska, Španija 13:30, da. Litvanija, Bosna i Hercegovina 14:30, Bugarska, da. Belgija, to su sve mečevi za sladokusti. Sve ćeš moći da pogledaš. Da. Pomalo... Tačno, znaš, ono, držiš ono Twitter, držiš tikere upaljene kad kaže di boss, treća trojka, prebacuj. Francuska, Slovenija 17:15, Gruzija, Crna Gora 19, Mađarska, Nemačka, eto, jedini meč u kome ništa ne igra danas, manje više, u 8:30. Mogu smo malo to da... Rekli smo, domaćin... Nego razmišljam danom... da su možda onaj, pomjerili neki od ovih mečeva u kasniji termin. Jel? Neće dobro. Domaćina da pomeraju, nemoj se brineš. Neće. I mečevi koji će se odigrati sutra, o kojima ćemo i pričati u petak, su Finska, Holandija, eto to znamo, Hrvatska, Ukrajina, 2:15 u četvrtak, Estonija, Grčka u 5, dobro, Češka, Izrael, takođe, duvar daje meč, 6, Velika Britanija, Italija, to ne morate gledati, i u 9 časova Srbija, Poljska, nešto o čemu ćemo dodatno posvetiti pažnju. Dođu smo i do kraja i ovog podcasta, uspeli smo nekako, što se kaže, ali verujem, za sada, Edine, kako si zadovoljen ovako generalno? Oko trenerski vaspitanje. Može bolje. Može tempiramo bolje. Formu. Može bolje. Tempiramo formu za završnicu. Eliminacije. Danas se vidimo, evo, čim pre, juče smo izašli na vreme, sinhronizovali smo malo, ono, 16 časova je poizašla. Šokirao sam se. Pa dobro, pozitivno se treba šokirati sve na vreme. Popuno se slažem, tako da gledat ćemo. Da, zbog tebe se... Nećemo. Ali eto, generalno, mi smo sad i ovo završili, vidimo se sledeći put, se vidimo u petak, u prilike nekom sličnom terminu, kada ćemo temeljno analizirati osminu finala, malo pričati o grupama, možda ne toliko utakmicama, malo ćemo više pričati o grupama i o rasporedu za osminu finala koji je poznat. Osmine finala igraju se u subotu i nedelju. Selimo se u Berlin. Berlin! Da. Pešaka do Mercedes Berlina. Mercedes-Benz Arena, Raiffeisen Bank. Da uhvatiš lično Adolfo za uši. I onda dalje raspored je u ponedeljak se viđemo opet sa analizom smjene finala, u četvrtak sa analizom četvrtine finala, subota polufinala i u onaj tamo ponedeljak ćemo završiti ovu tragičnu predstavu. Volim tvoje drsko dobroveče. Volim tvoje drsko dobroveče. Toliko od nas dvojice za večeras, za danas, pa se vidimo opet u petak. Ćao.